su meni 22 majstore, šta misliš, ha? Da su nam 22, ajmo! To! Da za dano proći će
će godine, ali ti će živjeti u duši. Nikad neću dati drugoj ženi, da sećanje na tebe poruši. Njemu ne treba mnogo. Ajde, pa joj kuću!
Drži mirno, drži mirno. O, gledamo! Samo je moj drug, hvala 50 kila. Kao je ovo? Kuva voj. Dobro! Ne, ovaj, vada. Ja nabijam sa suzopet kad je. Ne, ne,